Hvala lijepa, hvala lijepo. Još malo do novogodišnjeg momenta. Vi znate da se MTV, makedonska muzička televizija, bavi i očuvanjem životne sredine, te ekologijom, te u toj kampanji večeras prvi put na MTV-u Nataša Bekvalac i pesma Čistija. Ovo je lijepo! Ja neću ovako najavom. Jedi gol. Zbog? Zbog da jedeš gol. Aj reži, razgovarite sa zvezdom. Ne, nego ti razgovari sa samim sobom. Samo moment, nećemo tako javno, sad ću doći samo sve. Ne, imamo neki problem po mozgovima, pa ako neko može da dođe iz... Pa sredi svoj. Ureda za lobotomiju. Ne znam šta je. Pa objasnite zvezdi da ovo nije Pink i da imamo malo drugačije najave.